Niki, pa ti reče nećeš više. Ali samo danas, stvarno smo pretarali. Samo danas, pa ti svaki dan vičeš samo danas. Ne, samo danas, stvarno. Sutra ne možemo da jedemo slatko, ali sada možemo. Ne možemo onda ni sada. Ne, samo danas i gotovo. I gotovo, stvarno smo pretarali. Uvek kažemo, aj sada, aj sada, aj sada. I... Aj, to je malo, ništa mu ne fali, to ima samo malo kalorije. Aj, sviđa mi se, omiljeno mi je, ne mogu da izdržim, moram. Nema toga. Znači, sutra počinjemo sa dijetom, nema slatko. Samo, ajde, Niki, ajde, mama, nema Niki, ajde, mama. Znači, moramo da se zakunemo da nema više slatko. A šta treba da se zakunemo? Zašto? Da nećemo da jedemo. Šta da nećemo da jedemo? Nećemo da jedemo slatkišu. Aha, pa evo ja vidim baš. Dobro ti ide. Fala. Šta? Fala. Fala? A, baš ti lepo ide ta dijeta. Mnogo mi dobro ide dijeta. Mnogo.